Ne? Ne, ne? Dećer, dođi. Dođi vamo. Mio. Ne, tamo pašeš, tamo, tamo visoko. Tamo je visoko. Dođi vamo. Dođi vamo. Dođi. Opa! Gde siđi? Dolje, ajde dolje, ajde. Siđi, opa! Siđi! Gde ćeš? Ajde. Gde si pošla? Gde ćeš? Dođi vamo. Češ piješ kaficu? Češ kaficu da piješ, a? Jeli? A? Ajde, Mio, trči. Šutni bati. Ej bre. Šta je bila? Trči, ajde, trči. Go. Evo lopta, trči, uzmi. Bravo, šuti bati. Ajde, trči. Trči. Go. Da. Great job. Kikit, šu... Ah. Okay, Mio, let's...
Šutni, šutni, šutni. Šutni. Šutni, šutni. Nogom, nogom, šutni, ajde. Ja, yeah, one more time. Ajde. Bravo! Šutni, šutni, šutni. Šutni, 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 šutni. Šutni nogom, nogom, nogom. Okej. Okay.